Nikola Blagojević i Mirjana Panić šetali su kejom i primetili u Nišavi dva znaka koje su vandali nedavno bacili u reku. Teška betonska osnova koju imaju nije ih omela da učine dobro delo i izvade ih na obalu. Iako je ovo mali čin sa naše strane, želeli smo da pokažemo da se na zlo mora uvek odgovoriti dobrotom i da je moralnost uvek bolja od vandalizma. Ovim putem želim da prenesem poruku da moramo svi zajedno da stanemo na put vandalizmu. Mi smatramo da treba čuvati ono najvrednije, a Pirotu je to svakako kej. Sreten Savov iz Gradskog saveta za bezbednost kaže da je ovo prilika da se pokaže zahvalnost mladim ljudima i skrene pažnja javnosti na pozitivne vrednosti. Svedoci smo u prethodnom periodu da u Pirotu imamo s vremena na vreme vandalsko, huligansko, nekulturno i bilo kakvo ponašanje koje odudara od civilizovanog. Savet za bezbednost grada Pirota i grad Pirot najoštrije osuđuju takvo ponašanje pojedinih građana, a imali smo prilike da pre otprilike 7-8 dana tokom uskrsnih praznika doživimo još jedno vandalsko ponašanje, a to je na keju, gde jedan ili dva saobraćajna znaka su bačeni u Nišavu, a Nikola Blagojević i Mirjana Panić su narednog dana izvukli znakove iz Nišave i time dali jasnu poruku svima da se Pirot bori protiv vandalizma, da oni kao mladi ljudi daju primer ostalim građanima Pirota i svom uzrastu, a i onim starijima, kako i na koji način treba da se ponašamo u javnosti i kakav odnos treba da bude nas, Piroćanaca, prema javnom dobru. Savov kaže da je Savet za bezbednost formiran pre dve godine i da su u planu brojne aktivnosti. Za ovu godinu planirane su edukacije mladih o bolestima zavisnosti i usvajanje strategije bezbednosti grada Pirota.